nikad zgodnija, nikad lepša. Onako kako samo može da bude prelepa jedna trudnica. A kako i ne bi, kada u njoj kucaju dva srca. Pevačica Jelena Kostov jedna je od omiljenih javnih ličnosti koja uvek rado stane pred toksik kamere. Ipak ovog puta svoje trudničke dane provodi daleko od očiju javnosti. Međutim, nije se baš sasvim sklonila od sedme sile. Da uživa na primorju, to je vrlo transparentno, a svoje pratioce redovno počasti slikama u kupaćem kostimu. Kako se vama čini trudnica u sedmom mesecu? Nama odlično. Svaka čast, Jeco. A kada smo već u ovoj lepoj temi, ne možemo da ne pomenemo i pevačicu Ivanu Pavković, koja nosi blizance. Ni ona ne zaostaje po lepoti od Jelene. U uskim haljinama dodatno pokazuje i naglašava svoju izvajanu trudničku liniju. Bravo, Ivana! Bez koga možeš